veneno. Dobro večer. Dobro večer. Imali smo priliku da vidimo da ste ti i Bane imali onako jedan priličan verbalni, pa i negde i fizički okršaj u smislu da si ga polivala. I negde tendenciozno si ga provocirala zbog toga što je on tebi pre toga rekao. Pa sad moje pitanje za tebe jeste da li si to uradila, da li je to neka tvoja taktika da ga isprovociraš i time izvedeš iz takta i izbaciš iz igre, ili to radiš možda negde zato što nisi prebolela to što te odbio, iskoristio, da li te možda to pogađa kao ženu? Hvala. Pa on mene nije mogao da iskoristi. Apsolutno me Bane ne interesuje. Ponovila sam to ovde milion puta. Nisam imala seks u realitiju sa Banetom. Ta tema je više dosadila. Što se tiče provociranja, ja sam ga provocirala i pipkala za uši gde je on meni opsovao majku. To je njegovo poneseno vaspitanje iz kuće. Pre svega on nema vaspitanja čim sebi dozvoljava da opsuje nekome majku. Od mene neće doživeti da ja opsujem majku, niti njemu, niti ovde bilo kome. Iako su oni, gospodin Miki, meni opsovali majku, ali do duše Miki je meni rekao, pružio mi ruku da mi kaže izvini. Ja sam prihvatila to, naravno nisam zaboravila. Naravno da ću svoju porodicu da branim srčano i sledeći put kada bude mi opsovao porodicu, mislim da će biti mnogo gore. Ja bi molila bez drvenog advokata, gospodina Mikija, pošto da nije Mikija u realitiju, ne bi bilo ni gospodina Potrčka njegovo koji trči za njim ovde već ne znam koliko meseci. Tako da jednom za svagda zatvorimo tu temu Baneta Čvorka i mene, jer me apsolutno čovek ne zanima, a znam kome zanima i kome čeka napolju. Hvala na pitanju. Ja bih se samo nadovezala i postavila pod pitanje, ukoliko te ne zanima, zbog čega te toliko pogađaju njegove reči i reakcije i zašto onda ulaziš s njim u okršaj koji traje iscrpno dugo? Hvala. Pa za mene nije iscrpno dugo, jer ja sam vrlo izdržljiva osoba, ali za njega je iscrpno dugo jer on, kada ja nešto kažem, on napušta sastanak, tako da ne može da se izbori sa jednom ženom koja je psihički jača od njega. A ja jesam psihički jača, sigurno od njega i od većine ovde. Nemam nikakvu taktiku, izvini što ti nisam odgovorila. Nisi pozvan da ustaneš tako da možeš da sedneš. Kada te prozove novinar, to je osnovna kultura, onda ustaneš. Bane, nakon mene možeš da prokomentarišeš, neka Nena završi. Kada ja završim, hvala lepo. Kada ja završim, onda on može. Tako da rekla sam da ga neću više provocirati. Neka ne provocira i od mene, neću mu davati na važnosti, ne zavređuje ni da sedi pored mene, niti da mi se obrati, jer smatram da je za mene osoba koja opsuje nekome majku ili bilo šta, dete, majku, da je to osoba čija je vrednost nula, toliko.